Izdrašna vidio, da, kao što vidite po naslovu, mislim da su vam mnogo falili, mislim, ne da mislim, ja znam da su vam mnogo falili mjahurići. Tako da, evo ga, to ćemo upravo ostvariti u ovome videu. Znači, da, da, ne, da, kao što vidite, ovo je kuhinja, da, da, ne, da, ne, kao što vidite, upravo je ovo sad. A ne, da, kao što vidite. E, da. Tsunami boy. This is not a tsunami boy. Because he is not good boy. He's not a tsunami boy. Da, ne, da, kao što vidite, znači upravo je ovo kiwi, da, da, ne, znači kao što vidite, upravo je ovo, kao što vidite, čaše, Novi Zeland, da, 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 ulje, kao što vidite, juhica, da, ne, kako sam se usudio, da, No, uglavnom, kao što vidite, ovo je bio jako informativan i zapravo dosta poučen video. To jest, pouka ovog videa je da nemojte se ovako ponašati u javnosti. Tako da, da, plus ste uživali u mehurićima, tako da je ovo dosta profitabilan video. No, uglavnom, i još ste vidjeli Božaka, samo pogledajte. Da, nje, kao što vidite, pravo je kalkulator, to nije ni lud, kao što vidite. No, uglavnom, da, evo ga, dobili ste ovaj pouku. Evo, kao što vidite, ovo je još od onog prošlog videa, kao što vidite. Uglavnom, dobili ste pouku kako se ne bi trebali ponašati u javnosti. Tako da, evo, kao što vidite, upravo sam ovo ja na kruzoru, a vi niste bili, da, nje. No, uglavnom, kako se zove, upravo je ovo, kako se zove, da, uglavnom, to je bilo to, ajde, bok.